I ciao ljudi, ja sam Nikola, a danas ćemo igrati novu igru na kanalu koja se zove Balončići. Imaćete link u opisu i hajde da počnemo. Ovdje se radi da ste vi ovaj tu i da morate sve ove da puknete. Ja sam ovaj već malo vežba, čekaj sam ovaj da smanjam. Pošto jako čuje. Ajde. E, idemo na nivo 2, a imamo tu i vreme, ta crvena linija ispod. Ajde. A prošlu epizodu mi se tastatura nešto zaglavila i vidjeli ste. Ako vas zanima šta je bilo, pogledajte prošlu epizodu. Danas ćemo pokušati da pređemo prvih 10 levela. Ako i ne uspemo, vidjet ćemo šta ćemo. Ali za danas je cilj da uspemo prvih 10 levela. Ajde. E, sad ovdje ima dva sprata. Ja sam ovdje već malo vežbao, a nije htjelo. Malo sam vežbao, odigrao sam... Evo možda prvih 5 nivoa, pa ću da vidimo čemu se radi, da vidim da mi se sviđa i onako. Ja ću ubiti. Na 4. nivo nam je već problem. A i ostavite like ako želite da nastavim sa ovim. I tako. E. Možete mi reći u komentarima, pošto ja sad imam ekran od kompjutera, možete mi reći da, pošto sam ja na telefonu, da skinem neku aplikaciju koja snima ekran od telefona. Pa mi napišite u komentarima koja. Pošto ja stvarno ne znam, ja sam pokušao sve živo, nije ništa telo. E, ovo je dobro. Bam, gotovo! Ajde. Na pola puta smo. E sad ja ovo kad razbijem ovu naranđastu, onda će se otvoriti ova zelena. Vidjet ćemo koliko danas budemo odigrali, ali najmanje 10. I tako ćemo u svakom epizodu koliko budemo uspeli. U 3 puta. Sestra mi ulazi u sobu i evo me razred, konačno sam je isterao i idemo na sljedeći level. O, šta se sad ovdje radi? Dobro. Ready, steady, go. Ready, steady, mrš. Aha. Idemo sad ovu zelenu. Da lupimo. Ne. I sad imamo ovu moć da možemo ovako dve brzo. E sad te crveno otključava. Dve od jedna. Ne. Moć. Idemo. Već 9. nivo. Džio. Ja sam nešto dobar u ovoj igri. Ovu igru sam bio snimao na drugom kanalu pa se malo uvežbao. Ali taj drugi kanal je pokvaren pa sam sad snimam novo. Pa tako. Idemo na 10. Već, tek je 4. minuta. 4,5 minute. E sad to li radi da ako ima ovu crvenu tačku ona može da se udari i mogu ja nju ako nema, kao na primjer sad. Ako je samo roze, onda ne mogu ni ja nju da udarim, a ne može ni ona mene. Znači, ako nema tu tačku i tako udari me, evo ga je sad kao na primjer ova, ali sad je odskočila pa je postala crvena, ne može mi ništa ako nema tu tačku, ali ne mogu ni ja njoj. Tako da,
To može nekad da me spasi. Ali nekad ne. Evo vidite. Ali nemojte to pokušavati. Bam. I bam. Idemo. Bravo, piše ladno. Hajde, idemo na 11. Već. Bam. Ajde, će pasti. Aha. Ste videli ovo? Za malo, kažu. Bam. To. I ako vam svidi kanal, možete reći vašim drugovima i drugaricama da me pogledaju. Pošto, recite mi, da ne zaboravite da mi kažete neki program za snimanje ekrana na telefonu. Idemo na 12. Kontrole su na strelice, samo da vam kažem, levo desno, a ova tu đavo da ispuštate je na space. Možete da čujete. Ja ovo nisam znao, gledajte sad ovo, čekaj se malo da prođe da me ne ubije. Gledaj ovo, kako brzo padamo, kako da našto nas povuče. Ajde se malo da prođe, molim te. Ja ne mogu da siđem. Ba. Mrš. Ladno je prošla. Dobro, aj sad da je. I bam. To. Već smo 13. level. E sad imamo jednu običnu, jednu ovakvu sa tačkom. Ali vidite, sad ne mogu ništa, sad mogu. Izaleri se sve. I prešli nivo, jej. Idemo na 14. već. Uplaši me. Ja rekao, gotov sam odmah. I bam. Kako? Idemo sad. Ovo me prošli put ubila. I sad mi se otključala ova ljubičasta. Samo da prođe. Ajde. Dobro je. Idemo. Ajde. Bam. To. Bam. I bam, idemo. Već na 15. level. Dobro, ovi ćemo lako, samo je tu jedan moj veliki drug. Molite vreme, to. Možete i tako moći kao da dobijete. I još ovu, bit će lako, nadam se. I bam, idemo, već 16. Tek je 8. minuta. Možda ti igramo do 20. Ko zna. A kad izgubite sve živote, sačuvaju vam se nivoj. Sad mi se ova crvena otključala. I kad tu crvenu razbijem, onda će se ove roze dve otključiti. O. Ne, ubiće me svi. Neće. Hoće, neće. Čekaj, ovo veliku još neće da diram, hoće prvo ovu da završi. Šta je ovo? Sad se sve pretvori u ove male. I pobjeda! Već na 17. Jej. 17. Slučajno.
Da će sve tu da mi propadne. Šta sam rekao? Ju, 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 ju. Razbije, razbije, razbije. Znam ovo. Ovo je ovako da vam ostane, kao. Čekajte sad. Evo ovako. Nestala mi moć. Šta? Evo gledajte, sad sam izgubio sve živote. Čekajte. I sad dođem tu. I evo već 17 i evo idem opet. To je jedna dobra stvar. E, to mi kaže. Van. Ne. Ne. Neću da potrošim ovaj štit odmah. Ajde, samo ovo radimo. Nikome ništa ne može, nadam se. Ovako kao u vazduh. Ali za to mene ništa ne znači. Meni je to sve isto. Ne bi bilo isto kad... To. Dobro. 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 I ovo je gotovo. Idemo na 20. Ne. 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 A. 20 je jako težak. Izvinite, zove me baba na telefon. I evo me. Baba me zvala na telefon, izvinite. Ajde, idemo. Ajde. Prvo, šta je ovo? Nešto crveno. Nešto crveno. Šta to? Dobro, pokupio sam šta ga daje. Žuti. I sad će plavi, sad origano. Na. Babarabarabara. Evo ovo, treba mi je štit jedan. Šta je ovo? Aha. Ajde. Brr. Svi dolaze na mene. Brr. Bam. Samo da mi ne istekne vrijeme. Brr. Molite. Sad kad me ovo ubije, šta, pazite šta sam rekao. I prešli smo 20 nivoa u ovoj epizodi. Mislim da bi to bilo dovoljno. I to je bilo to za epizodu. Ćao!